Psalam 50. Bog nad bogovima, Gospod, govori i doziva zemlju od istoka sunčanoga do zapada. Sa Siona, koji je vrh krasote, javlja se Bog. Ide Bog naš i ne muči. Pred njim je oganj koji proždire, oko njega je bura velika. Doziva nebo ozgo i zemlju, da sudi narodu svojemu. Skupite mi svece moje, koji su učinili sa mnom zavjet na žrtvi. I nebesa oglasiše pravdu njegovu, jer je taj sudija Bog. Slušaj, narode moj, što ću ti kazati, Izraelju, što ću ti javiti. Ja sam Bog, Bog tvoj. Neću te za žrtve tvoje karati, tvoje žrtve paljenice svagda su predamnom. Ne treba mi uzimati teleta iz doma tvojega, ni jarića iz torova tvojih. Jer je moje sve gorsko zvijerje, i stoka po planinama na tisuće. Znam se ptice po gorama, i krasota poljska predamnom je. Da ogladnim, ne bih tebi rekao, jer je moja vasiljena i sve što je u njoj. Zar ja jedem meso volujsko ili krv jareću pijem? Prinesi Bogu hvalu na žrtvu i izvršuj višnjemu zavjete svoje. Prizovi me u nevolji svojoj, izbavit ću te, i ti me proslavi. A bezbožniku reče Bog, zašto kazuješ uredbe moje i nosiš zavjet moj u ustima svojima? A sam mrziš na nauku i riječi moji bacaš za leđa. Kad vidiš lupeža, pristaješ s njim i s preljubočnicima imaš dijel. Usta si svoja pustio da govore zlo i jezik tvoj plete prijevare. Sjediš i govoriš na brata svojega, sina matere svoja opadaš. Ti si to učinio, ja mučah, a ti pomisli da sam ja kao ti. Obličit ću te, metnut ću ti pred oči grijehe tvoje. Razumite ovo koji zaboravljate Boga, inače ću zgrabiti, pa neće niko izbaviti. Onaj mene poštuje koji prinosi hvalu na žrtvu i koji je putem na opazu. Ja ću mu pokazati spasenje Božije.